Antonije Isaković, Kašika. Na mesečini bljeskaju razbacane dečije kape tvrdih bokora planinske trave. Dve velike senke vuku se kosom i kupe srebrnaste kape. Manja senka stalno zaostaje, osvrće se nazad. U planini je tiho. Tek po koji opučen kamen zatopti po busenima, dva čoveka zastanu, oslušnu i krenu dalje. Da sednemo, ne mogu više, reče Stanko. Bakrač spusti ispred sebe. Mesec ručio svoje žute obraze u pun kotlić kajmaka, a tanki zidovi kotla se šire i kajmak se mreška. U dahu planine osjeća se oštar miris ovčijeg mleka i osušene jaglike. Stanko šmrknu. Zatre se kosmatom glavom i grubo naredi Zoće. Pomeri taj bakrač u stranu. Zoća pogleda u bakrač, pipnu se po grudima i prošapta. Srce upropašćeno. Stanko ga nije čuo. Zevao je glasno i po džepovima tražio duvansku kutiju. Zoća se sporo podiže i bakrač zakloni pod žbunić borovnice. Ponovo sede. Pod sobom osjeti krutu planinsku travu i opet prošapta. Upropašćeno. Prstima pređe po vunastoj kosi koja mu je izbila posle preleženog tifusa. I ta kosa učini mu se sada suviše meka i kovrčava. Zejtinjava mrlja kajmaka poče da priviruje iz borovnice da se meškolji i raste. Stanko natmureno gleda u nju, duboko je zavukao ruke u džepove i čupka njihove trunjave porube. Osjeća da mu sve smeta. I suva borovnica, i zreli list kajmaka i tišina u planini. I zašto taj mesec ne bi zašao? Kajmak nije tako žut. Čuje slabo Zoćino disanje i ono mu najviše smeta. Komesar odredio mene. Stanko je čvrst čovek i grub, zadovoljno misli o sebi. Dok mu duvanski dim, razliven, izlazi iz zarasle brade. Po ovim brdima svu noć da se lomim. A da li će za svakog u četi biti po kašika? I dokle ćemo se ovuda vrzmati? Izgledamo ko strvine. Spali smo na to da vodnik ide po bakrač kajmaka. Stanko se malo pomeri tražeći malo zgodnije udubljenje za svoj omršaveli kuk. Jasno je čuo Zoćino disanje. I da li mi ovoga? Komesar sumnja u moju čvrstinu. I na Stankovom velikom čelu iskočiše žilice i on opsova. Teško, reče Zoća. Htede još da kaže, mučiš se, ali to zadrža u sebi. Stanko ga nije razumeo. A ko je ovaj Zoća? I on mi je neka kontrola, najvašljiviji učeti. Zavijači uvek smaknuti. Neka ide, dođavola, nije iz moga voda. Najzad umor ga smiruje. Prazni lulu tupkajući njom o koleno. Ivica bakrača je iskrzana. Po njoj se lomi senka i žive tačke padaju u kajmak. Da li je to senka uskog lista, borovnice ili neka buba? Opet Stanko napregnuto gleda. Lula je ponovo puna. Čvrsta stegnuta zubima. Izgleda buba, muklo šapće. Sad će se udaviti. I jedna po jedna stalno uskaču, jedu kajmak, jedna kašika manje, dve kašika manje. Bube uskaču i kašike se prepliću nad kotlićom. Stanko se cimnu nazad, debela usna se iskrivi. List, on igra. List. U ustima klati se crna drška lule. Zabaci glavu gore, oči raspoznaše u sazvežđu velika kola i rudu zabijenu u sam vrh maglića. Krišom okrete se Zoće. Stisnuši kolenima bradu, Zoća već dugo zuri u žbun. Mršavi obrazi se rastežu, kreću, kljun grkljana proviruje i nestaje između vratnih žila.
sluša nejednake otkucaje srca. A kajmak, sladak, svuda ima šećera. I u krompiru jedna kašika, makar jedna. To je kao lek. Ne bi se ni primetilo. Neka on prvi. Ja ne smem, sramota ga. Pa oni u četi čekaju, a mi se trošimo. Veverica zauka u tmuši. Zoćine sitne oči sretoše krupne Stankove. Jede lešnik, reče Zoća. Da je dam, pucao bih, reče Stanko. Ona ima punu duplju, magacin. Sladak je lešnik, reče Zoća. Ćuti, reče Stanko. Veverica ponovo uknu. Obojica po nemom sporazumu okrenuše glavu ka žbunu. Pogledi im se ukrstiše. Zoćin grkljan šiljat kao petla. Goliš je pobeže pod bradu. Na njegovom izmučenom licu ukaza se nada. Veveričin uk polomi se u dnu provalije. Vesela, neočekivano glasno viknu Stanko. Daj bakrač, krećemo. Stanko nosi bakrač i rukunica zveči. Zoća ide pognute glave. Trudi se da svoje stopalo stavi u zamišljeni otisak velike Stankove noge. Peku ga zamišljeni zglobovi u suvim kolenima i uši šume. Struže rukunica, ne sme, hteo je, ne sme. Zoća duboko huknu, Stanko se okrete. Šta je, ne možeš? Mogu, samo ti koračaj. Kajmak se u hodu još više mreška. Izgleda kao naraslo testo. Zoća ne pazi gde staje, klati se, posrće, samo ga oči čvrsto prikovane za bakrač vuku napred. Stanko ne vidi, ali osjeća taj kos i pogled širokih zenica. U zasenku kose Stanko se naglo okrenu. Gledaš, zinuo si u bakrač, uzeo bi. Uvek si slabić, a? Stanko spusti bakrač. Zoća je ćutao i tanka spečena usna krivila se. Sitne crne oči znojiše se. Ne misliš na kolektiv? Nadobi se napred bakrača. Ne viči, nemaš pravo. Pravo? Kakvo pravo? Pojeo bi. Ne bih žbunkao ti. Video sam kad si zevao u bakrač. Lažeš. Ne viči, ti ne bi uzeo da nije mene. Stanko zgrabi bakrač i krenu napred. Svi u četi misle, Zoća razvezan uvijač. A oni ne veruju da ne mogu. Šta mi sad ovako lupa? Sjeti se događaje u Hercegovini. Četa je za sobom vukla mnogo gladnih dana. Pored reke naišli su na pustu kamenu kuću. Zoća se pronašao dve leje mladog luka, tek što je nikao. Počupao je skoro cijelu leju i napunio torbu. Polomljena pera mladog luka virila su iz torbe, ona su ga izdala. A posle četna konferencija, najmučniji trenutak u životu. Znao je unapred šta će reći. Ne veruju, neće da veruju. Ponovi u sebi Zoća i ubrza kora. Mrsko pogleda bakrač i poče namerno da zaostaje. Stanko ga je sačekivao i opominjao. Na kraju Zoći dojadi. Stanko, daj mi bakrač. Stanko ga začuđeno pogleda. Tebi bakrač? Zašto? Ja sam jači. Idem ja napred, reče Zoća. Zoćina mala ramena podrhtavaju. Korak je nesiguran i trudi se da ga ubrza. Tanak zarastao vrat proviruje iza nemačkog šatorskog krila. U taj vrat, u kratku crnu kosu, u te dve čvrste žile koje drže šiljato glavu, Stanko neprestano gleda. Zoćo, koliko imaš godina? 18. Stanko ubrza korak. Rukunica još više zaškripa, a Zoćin vrat ovlaži se i zasa. Zašto da ne uzmemo po jednu kašiku, pomisli Stanko. Zoću, ti si učio školu? Jesam. A nisi završio? Nisam. Šta mi je ovo važno? Stanko obrisa čelo.
Zoću, koliko smo prešli? Ne znam. Stani, odmorit ćemo se. Stanko spusti u bakraču stranu i odmah zapali Lulu. Zoća skida sa sebe šatorsko krilo i njime pokri kotao. Ležeći, Stanko vidi tamne Zoćine oči, pogašen žar. Naglo se okrenu na onu stranu gdje mu je ležala puška. Troma kap skliznu mu niz obraz i pade na kundak. Stanko napravi od nje vlažni kružić. Pokrio si, tako je lakše, jedva reče Zoća istežući ruke. Pokrio si, ponovi Stanko. Možda naši sada u četi spavaju, a možda i ne mogu da spavaju. Bled si, Zoća. Zoća leži poluđeške, prazne fišeklije žulje mu stomak. Kašika od nekud dolazi, puna, a usta zatvorena. Neće i ne mogu da se otvore. Tanke usne slabo se pomiču, njiše se senka na njima i vetar donosi miris ovčijeg mlijeka i osušene jaglike. Stanku se učini da već dugo leže, da su možda i spavali. Brzo se podiže i otkrikotao. Zoće, uzet ćemo po jedno. Zoće, šta je? Nesigurno vinknu Stanko i zbunjeno ispusti šatorsko krilo. Osjećao je da je pobeđen. Tako mi treba. Gledaju iz očine pljosnate fišeklije koje su slabo sjaktile. Zoća je ležao i jabučica se više nije pomerala. Samo je sada bila oštrija i ispupčenija i još više se belela na mesečine. Pred zoru, vukući mrtvog Zoću, noseći dve puške i bakrač, Stanko stiže u četu. Nešto kasnije četa je primila po kašiku kajmaka. Stanko se polako udalje i sede na kamen. Smetalo mu je zveckanje limenih porcija i glasno kusanje kajmaka. Kamen pod njim bio je hladan. U ruci je držao punu kašiku kajmaka. Pogleda je, manu njom i baci je. Kašika zveknuo kamen, odskoči, napravi još 2-3 skoka po svetlim dečijim kapama pa se umiri. Kada ustade, učini mu se da čuje njen zveket dola